ništa nam ne vredi što smo pravoslavni, ako smo poročni. Ispovedanje prave vere na rečima nije ni od kakve koristi za čoveka koji živi poročnim životom. Podvizavaš se na zemlji, a na nebesima ćeš primiti nagradu, ovde ti valja trpeti. Ako si obremenjen gresima, nevolja će ih lako spaliti i istrebiti. Ako imaš vrline, one će od nevolje postati samo još svetlije i blistavije. Čovjek koji blagodari Bogu u nevolji neće propasti i njegova duša će, radujući se, poput mučenika, primiti nebeski venac. Nepravde koje pretrpimo od bližnjih, Bog će nam uračunati ili u otpuštenje grehova ili u zalog buduće nagrade. Onaj ko trpi bolesti i blagodari Bogu, primit će od Boga mučenički venac. I siromaštvo i izobilje nagone ljude da čine mnoga zla, a podvižnik će i u siromaštvu i u izobilju živeti vrlinski. Nemojmo ovde na zemlji tražiti spokoj i na nebu ćemo ga naći. Boga ne razgnevljuju toliko gresi koje smo počinili, koliko to što ne želimo da pokajnički izmenimo svoj život. Bez molitve, naš duhovni život strada od žeđi i gladi i na kraju umire. Kao što hrana daje život telu, tako i dobra dela privlače Duha Svetoga. A ako imamo u sebi Duha Svetoga, imaćemo i sve vrline. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.